pitate otkud naša ekipa sa kućnim ljubimcima, to je zato što je danas dan kućnih ljubimaca, a kod nas niko nema ništa drugo sem kućića, tako da je svako doveo što ima. Ja nemam, ali ovo je Zojka Marinina. I jako je, svi volimo, s tim što ona mene voli samo kada sam u studiju i zato došla kod mene. Zna da sam ovde glavna, pa je tu sa mnom. U kancelariji mi ne ferma ni 5%. Hvala ti, Zojko, bar ovde što me voliš. E, sada predstavit ćemo i sve naše druge drugare. Ne brini, ti si glavna ovde, čuti. I svi su podjednako slatki i svako ima neku specifičnost, tako da ukoliko planirate eventualno da kupujete kućnog ljubimca, odnosno psa u ovom slučaju, mi ćemo vam dati neke savete i upoznat ćete našu ekipu sa ovdje druge strane, odnosno Lazo, dođi ti Lazo ovde, dođi. Dođi Lazo, ajde. Tvoja mama je Ivana i ovo je tvoje kuće, pa tako. Tako. Svi smo došli i sa decom i sa kućićima. Ajmo, po studiju na par. E sada, Mina i Jovana također, vi imate šta bolje same kažite? Ja imam malu maltezarku Koko, ona ima 2 godine, to je mala bela pufna koju volim najviše na svijetu, ovo možemo je vidjeti ovdje kako spava uredno na jastuku, ona ne spava kod noga, malo se iskrivi kada spava. E, ovo je snimak, samo da vidimo. A kopa zemlju, jel? Kopa, ona kopa, pogotovo kad se ne obraća pažnja na nju, onda baš voli da kopa. E, baš je iskopala. Evo je ovdje, ona voli da se vozi automobilom isto, tada uživa. A gdje ti je sada? Sada je kod mojih roditelja. Da, nije mi bilo zgodno da je povedem, ali kao da je to. Ali pozdravljamo te kad budeš gledala. Pozdrav za kako. Možete da vidite, gledajte ovo. Pa šta ti radi? Pa ja je izazivam sa repom, a ona se trudi da uhvati normalno. Prima se. Šta da vam kažem? Dobro, ti imaš posao, Mina. Dakle, pokazujemo prednost i mane kada imate kućiće, da znate da nije sve samo da se umiljavaju. Imaju ovakvi scena, ali to su, mislim, slatko. Pa naravno. Jovana, gde je tvoje kuće? Ja mog psa nisam dovela zato što je poprilično veliki. I nemam kako. I sve bi nas pojao. Sve bi ovde pojao, da. I ja volim da kažem da je moj pas, evo ga ovde. Dogovaramo se da je usisa on. To se dogovorim da je ovdje sve. To smo se mi dogovorili da on usisa, pošto se linja. Ja volim da kažem da je moj pas zemunski gonič 15-tice, pošto je nađen na ulici. I koliko ima? Otprilike nekih 5 godina, eto. Tu negdje. Tako, negdje 5 godina. Ne znam baš kad mu je rođendan, ali evo ga, gospodin, veliki. Evo, pozdravim za tebe. E sad, Zojka ću, svi znate našu Zoje, ona je pas praktične žene, odnosno Marinin pre svega, ali tu je vrlo bitna i stalno je sa nama. Ne znam više što je, ali ima neko ko ne zna nešto o njoj. I radi ona i oko pripreme emisije, vrlo uključena, da, i na snimanja dolazi, tako da je onako jedan radnik pravi. Pravi. Voli, uvek voli, jako je srećan kada će nam posao, čak i nama kad je nekad dosadno i kao je ovo posao, ona je toliko srećna da jednostavno onda moraš i ti da budeš srećan sa njom. Napravimo 5 emisije umjesto 1. Da. E, osim što voli da ide na posao, voli da se po kafićima jako. Gdje god se šetamo, ona bi samo u kafić, ako može. Tržni centri isto obožava. Voli kolima da se vozi, to isto. Voli samo u auto, ako može da uopšte ne idemo peške, nego gdje nam je auto da mi sednemo i to je to. Eto, to je, evo je Zoja u tržnom centru. Voli sama, tako da šeta, onda je ponosna. Vidiš kako ona, samostalno, ide maše repom, tak, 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 razgleda. Svoja na svome. Jeste, jeste. Ne znam na koga je. Ne znam. Imam i drugi životinje, morala sam i njih da prikažem, ne mogu samo Zoje. Imam mačora mog Google-a. Koji je najlepši na svijetu. Google, da. Vidiš kakav je. Jeste, dobro. Ovo je Zojina sestra, vi kako bi izgleda Zojina sestra rođena koja peva. Ne znam da li će se čuti. Vidiš, ona je ti onako pevačica. Ona je u stvari babino kuće, ali tu je isto naša. Da. I ona je futbalerka, ona igra futbal i peva. Ko je to tako? Ko je to? Da, to je Zara. A voli ova mama. Da, voli,
volite, da, volite narodne, tako, to je na babu povukla. Pa tako, znaš, uvek liči kuće. Na, da. Tako da, i ovo je mama njihova, Buba, to je mamino kuće, to je Zojina mama. A to je isto naša, kako ne mogu sad da... Da, jeste, jeste. Yes, to su sve moje životinje. Huu, veselo! Lazo, ko je ovo ovde? A, kovrđari, Bišo nazove se Azra. Azra? Da. Koliko ima? 4,5. A, to imamo 4,5, da. Ivana radi, naravno, ovde sa nama, nju znate, a ovo je sin Lazar i nova beba u njihovoj kući. Da. Mi smo nju kupili za Novu godinu, dobro da imamo dečicu, a bila je stala u šaku, imala je samo mesec i po dana. Tako je mala bila. Toliko slatko i Ivane, kućni pas. Sad ćete vidjeti kakva je bila kad je bila čupava. Sam ne znao se čuje, ali nešto ja pričam i onda nam non stop ako slušate. Ne znam o čemu se radi. Jeste Linja? Ne. Ni Zojka se ne Linja. Da, ovo je idealan pas za stan. Da. I za decu. Obožava decu i velika je maza i brzo uči stvarno. Baš je ono medmeden. A ovde skakate, sad ćete vidjeti kako tražim mog sina mlađeg hranu. A on je potpuno mi se nešao. Mnogo je zlatka. Evo sad je kao pomazio. I ona će sada nastavi da traži. Mnogo je šašava, stvarno, baš nam je ulepšala život. Unela je radost, ali. E, sada, ovdje imamo jednog velikog psa. Ovo je Sanja Husky. Čekaj, dođi ti vamo da te vidimo. Tako, ustani, ajde, slobodno. Tebe smo već upoznali, jel tako, frajeru? Ovo je vaš pas. Jeste, ovo je Husky, zove se Ice, ima 2,5 godine. Mnogo je dobar, deco obožava, vuče sanke na Zlatiboru. Stvarno? Da, i kopa sneg, igra se, najviše voli sneg i tako. Naravno, onda idemo stalno na Zlatibor, tako da je to njemu prirodno stanište. Da, ima jedno oko... Plavo i jedno brown. Neverovatno. Da. A bude vruće leti? Pa bude vruće, onda ide u kupatule, ledne na pločice. I tako se hladi. Što s tobom radi, jesi ga naučio nešto? Da. Možemo da vidimo šta? Ajde. Ajde. Evo, sad ćemo da vidimo ovde što imamo. Ti si ga dresirao? Evo, izvolite ću. Na drugu. Lazi. Stani. Stani. I sve si to sam napravio. Bravo. Koliko ti trebalo vremena? Bravo, to znaš i ti, bre. 2 meseca. Pa bravo. Ja, imaš je lepo ovde. To su te okitili. Čekaj, marama da se vidi, tako. Sve su isredili danas za snimanje, da znate. Šta je ovo? Pa to je nagrada za Novu godinu. Malo li je. Mogu ja da dobijem takvu nagradu. Tako da onda bude miran i pusti nas da se provodimo za Novaka. A, ima posla. Da. E, dobro, da vidimo ko nam je ovde. Snežo, ko je ovo? Ovo je naš Loki, naša mala maza, s tim što sad s obzirom da nas ima u velikom broju, je malo veseo, malo radoznao, malo nevaljao. Malo laje. Malo više. Koja je to rasa? Nemački špic. I kakav je? Pa, mnogo se Linja za početak. A, dobro, treba da kažemo sve. Dobro. Da, Linja se, ali je generalno i malo je više hiperaktivan, kao što može da se vidi. Dobro, sedi. Ok. Ali generalno je maza. Maza? Da. Bolje se mazi. A kako se druži Veso sa tvojim? Pošto znam da je blizu stanujete. E, u početku se nisu dobro slagali. Aha. Znači, ono, mrzeli su se baš, ali sad su, kao što vidite, ok. Njemu treba malo više vremena da prihvati neku drugu. Sad se druže. Sad se druže. Da, sad su najbolji druga. Piju kafe i slično. O da, piju kafe, zajedno jure za lopticom. Idemo po kapićima, da to radimo. E sada, Vesino kuće, ako se sećate, to je bilo pre koliko godina? Pre 2,5 godine. Da. 2 godine. Pre 2 godine. Ovde kod nas smo imali puno kučića koji nisu bili udomljeni i tada je Veso odlučio da udomi ovu slatku pudlu. Jest. Pa Tara je udomljena ovde u praktičnoj ženi. Tako je. I ovo je treći. U stvari, izvini, Zojka, ali prvenstveno onda Tara ovde pas isto glavni. Pa ne, Zojka je tu od početka sa nama, a ona je druga. Dobro, ona je druga. Realno jeste, tako. Zojka je ovde na svakom snimanju, a Tara je ovde nova posle nje. Dobro, dobro. Ovo i super je. Realno, ništa je nismo, mi smo je sa godinu dana uzeli, da kažem, nismo mi nešto truda uložili da je dresiramo, ali sve sluša. Sve sluša? Sve. A to si pudla, one su jako pametne. Jesu, pa ne, ja kažem, pametna je na gazdu, jednostavno, to je tako. Super pametna gazda, eto, vi, toliko pametan i pas. Ne, trkaj.
Krkaj. Krkaj. Vidiš kako je pametan. To je to. No, i da. Meni kad kažeš krkaj, ja jel sam krkaj. Bravo. Eto. To su naši psi. Očigledno oni vladaju kod nas. Nemamo druge životinje. Odnosno...